Gospodin Radović je, pošto ga Neša sad pominje ovde, pozdravio je sve, izvinio se što nije mogao da dođe, on je živi u Opatiji i u Loranu. Koji je razlog sad, nećemo da ulazimo u to, ali pozdravio je celokupan skup, pozdravio je... A treba da se vratim, koliko da se nađemo u kafanu je dalje. To je da ima bolno, je da je čuko. Ajmo, to je da ćemo za što. Ali je ovamo Jović otvorio u strogi centar. I ovo zajedno. Mislim da je najbolje da... Ja od Ja sam.